već kad otok prođe 5-6 dana. A bolje kada imaš otok da popiješ od antibiotike piše. To tako radim kod privatnih zubara. Zato neće da rizikuje ništa ovako. Hoću popiti antibiotike. I onda da me odvedu kod zubara, s obzirom da mi je puko zub. To mi uradi čovjek zub. Neki naplate će... Dajte te antibiotike, bre, odmah! Otvori prozor. Pa ajde više, sklonite se, sedite sat vremena.